Čestitam najprej ekipi Partizana na pobedi. Igrali su jako lepo, borbeno. Ni mi nismo zaostajali tom borbenošću, ali ono što je presudilo ovu utakmicu, to je bio njihov efikasniji napad, konkretniji napad, sa puno više su vere igrali. Ono što nama nedostaje, to je malo više uigranosti, to se videlo, imali smo strahovitih problema u napadu, to je ono što je presudilo ovu utakmicu. Pa jeste, nismo mogli da utičemo na žreb, prvo kolo pa derbi. Ovo su dve možda i najkvalitetnije ekipe uz Vojvodinu, Ribnicu, svi nešto traže formu, tek je početak lige, ima još da se igra.